Naslov klipa ne znači se. Naslov klipa ne znači sve. Ja ne odlazim bukvalno. Znači, ja sam upisao elektrotehničku školu. Elektrotehničar energetik, to je jako, jako teška i zajebana srednja škola. Tako da, samo vikendom će da budu klipovi, jer tad dolazim kući i sremčac, idem kod tetke, učim matematiku, elektrotehniku i sve. Samo vikendom sam kući. Ili eventualno kada je Božić, Nova godina, onda sam tu. Meni nije teško, ali moram da budem elektrotehnike, odlačan. Nabijem li je kompjuter, 1500 eura. Onda preko leta mogu. I vidi tamo gore, moje novo ime na Skype-u, kogod želi da me doda, nek me doda. Vikendom ima da jebemo kevu, sam vikendom stalno tu, stalno. Nikad ne izdajem gaming, nikad ga neće izdati, kao ovaj ovde. On ga je izdao, Bog dušu prosti. Onda, on ga je izdao. Ok, on ga nije toliko izdao. Droga. Joka isto! Đole crni! Njemu su roditelji krivi što je izdao, roditelji ga muče. David. On se još dobro drži, ali on pada. Jovan. Kića. Imam vere u tebe. Imam vere. Da pasti neće. Tako da samo vikendom. Moji klipovi, samo vi.